Kada će Šalenu reći za ljubavnu aferu sa doktorom? Možda kad te bude zaprosio, Majo. I kada se već nazvala i ocu mamlazom, koji nadimak će da ima Alen kada se bude, kada se budeš dopisivala ponovo sa ljubavnikom? Ta tema, to su gluposti, ja ću za svako iznošenje tih informacija da i te kako tužim osobu i saznaću ko je to spoljnom svetu pokrenuo. Ja nemam nikakvog ljubavnika, napolje mene niko ne čeka. Ono isto za cipele, kad si mi rekao, ja stvarno ne znam čemu se radi, to su bile cipele, mislim da je od Aleksa ili Ivane. Ne te, nisam sam da ste imala nego ne, ne, nikakve cipele, to su... To ne, ja to, evo, to je prvi, iskreno prvi put to čujem, tako da to veze s vezom nema. Ti nemaš ljubavnika napolju? Ne, ne, mene Milane niko ne čeka napolju, ja, znači, ne, kažem, vezu sam imala sa Jocom, i to je to, znači, ja nikad nisam prevarila, tako da ovdje sam, ovdje, da... To je pitanje sad. Da, pa da, ja kažem, to su gluposti, da. Znači, možda ti ne čeka, možda si imala. Ne, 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 to su gluposti. Pa to je jedan privatan život. Da, svakako... Ne, svakako... Dobrodošli u reality program! Da li imala nekog, znači, da li imala nekog? Ne, ne možda niko ne ispituje s kim sam ja bio. Ne, Milana, da, kako nije privatni život da je Zerina majka dobra, ironično. Jedna stvar je ljubavnik, druga stvar je... Da, samo malo. Da li si imala ljubavnu aferu sa doktorom? Ne, ne, nisam, nikad. Da li si... Ja, Doktor te otpratio kada je se isplivalo na videlo, to pa, da znaš ja Instagrama. Ja ne znam, kome se, evo, možda sam kažeš i mi prezime, ja sad ne znam u čemu se radi. I se rode vakve osobe da te prave budalo. Ne, pa ja koji doktor te doveo na Pink? Ne moraš, ali znaš koji te doveo ovdje. Da, da, ja sam se, znači ja mogu da se zakunem u sina. Čuj, koji doktor, ona pravi budalama milijone ljudi. Pa ja ne znam, pa ja ne znam ko piše o meni, žena koja šalje poruke napolje. Da misle ako te jedan dove ovdje. Da. Jesi stvarno ljubavnik u poruke po nekom koji je izašao? Ne, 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 nikad. I taj što me uveo, znači on može isto se oglasi, pošto zna se ko je. A ti se kao misle nekog drugog doktora. Pa taj te odpratio. Ma ne, pa do, ja ne znam, pa kakva je ova zima? Jel te pratio doktor taj koji te doveo ovdje na isto? Jes, da, imali smo... Što te odpratio sada? Ne znam, ne znam. Nisam imala, nikad ništa nisam imala sink, to prvo da se zna. Dobro. Znači to on možda potvrdi. Tako da, znači to nabacivanje, da sam ja imala neku aferu, vezu sa njim, znači to, znači to su... I se dopisivala sa njim ikada? Jesam, da, na Instagramu, da. Pre ulaza su se nešto. A na WhatsApp? Na WhatsApp... Ne, ne na WhatsApp, mislim da je Viber, ali to sve... Možda sedneš, to je sve poslovno. Hvala. Idemo dalje. Ajde, bolim ovo. Pitanje za Rijaldu i za Matoru, idemo dalje.